da nešto mora da se uradi, ja mislim da mora, da nešto drugo mora da se uradi u tim mlađim uzrastima, da pomognemo tim momcima da imaju neki osjećaj pripadnosti, isto mislim da mora. Za tu našu reprezentaciju 18 da je moglo još nešto nakon tog prvenstva da se napravi za te momke. U krajnjoj liniji, evo, doček je sada, pa je li možda bilo prirodno da i oni budu gore. Ne sluči šta, ja pričam samo za igrače, da izađu da ih pozdravi koliko ljudi bude, zapitao bi se neko da se ne odazove sljedeći put kad zna šta možda doživi. Moramo o dosta stvari da vodimo računa kao i svakom poslu. Ja sam kao selektor svakog igrača sa spiska od 28 igrača okrenuo. Dobar dan, dobar dan. Kako si? Kakva je bila sezona? Kako je bilo reprezentaciji? Bio sam na treninzima svih ekipa. Ja kao selektor ne mogu više od toga da uradim. To je moj maksimum. I da opipam svakog da li hoće ili neće. Neki su odmah rekli da neće. Neki su imali dilemu iz Republike Srpske, pa da li za Bosnu, da li za Srbiju. Isto ok. Uh-huh. Moramo i mi da se potrudimo da se one dozovu i moramo definitivno napravimo neki mehanizam, se kaže ej, ne možeš da otkažeš tek tako.